da Srpska napredna stranka u potpunosti daje podršku novom rukovodstvu Tigra. Mislimo na Tigar, znamo koliko je značaj Tigra za stanovništvo. Želimo da kažemo da ćemo učiniti apsolutno sve da radna mesta ostanu očuvana, kao i da se otvore nova radna mesta. Što se tekućih istraga tiče, to je samo dokaz da se borba protiv korupcije vodi ozbiljno, ali naravno ne želimo ništa da komentarišemo, u smislu da je ipak naše pravosuđe nezavisno, da sudovi i tužilaštvo treba da rade svoj posao i u tom smislu pustimo upravo da nezavisni sudski organi svoj posao radi. Ali poruka naročito stranim investitorima je da, dakle, Srpska napredna stranka podržava novo rukovodstvo Tigra i da slobodno mogu da nastave da rade sa Tigrom i u većem obimu nego što su do sada radili.